Gospodine direktore, u toku su finalni radovi u vašoj školi koja je, kao što je poznato, renovirana u potpunosti i zaista čini mi se da ni kamera ni reči ne mogu baš da dočaraju sve ono što je urađeno. Deluje jako lepo, prijatno, kvalitetni materijali. Pa evo da čujemo najpre šta još preostaje da se uradi. Pa kao što ste i sami rekli, ostao je finiš, najfiniji radovi, ostalo je asfaltiranje i neka vrsta štampanog betona u dvorištu, sve ostalo je već završeno. Polagano vraćamo nameštaj, deo nameštaja, vraćamo star, a lokalna samouprava nam je obezbedila 2,5 miliona dinara, to je negde skoro 80% bit će novog nameštaja u našoj školi. Koristim priliku da se zahvalim lokalnoj samoupravi i kancelariji za javna ulaganja što su podržali našu ideju, naročito lokalnoj samoupravi bez koje ne bi mogli da završimo ni projekte, ne bi došli ovamo gde jesmo sada. Juče smo imali jedan sastanak, ljudi su rekli da je ovo jedna od tri najlepših škole u Srbiji. Vi ste malo pre rekli, predstoji asfaltiranje. To znači uređenje školskog dvorišta. Baš tako. Ovde unutra, u učionicama, u zgradi, primetio sam vaše radnike da čiste. Dakle, ovde više nema šta da se radi, sem da se obriše, ukloni ono što je ostalo od radova. Baš tako. Čistimo, pripremamo učionice za početak rada u ovim našim starim prostorijama. I roditelji i deca su se dosta namučili, kao i naši radnici. Radili smo u drugim školama. Evo, u toku su završni radovi, postavljanje slika. Postoje još neke sitnice koje treba izvođači radova da poprave, ali rok im je već pri kraju. 23. aprila bit će završeni radovi i u dogovoru sa lokalnom samoupravom posle prolećnog raspusta naša deca će krenuti ovde u školu. Očekujemo da to bude 9. maja.